Nadam se da smo savladali čitanje trigonometrijskog kruga i da za proizvoljan karakterističan ugao možemo da odredimo vrednosti trigonometrijskih funkcija. Na ovom času ćemo se podsjetiti osnovnih trigonometrijskih identiteta koje smo već pominjali u prvom razredu. Pre nego što pređemo na ove identitete, nacrtajmo još jednom trigonometrijski krug. Osnovni trigonometrijski identitet glasi da je sinus na kvadrat proizvoljnog ugla x plus kosinus na kvadrat istog tog ugla jednak 1. I ovo možemo vrlo lako pokazati na osnovu trigonometrijskog kruga. Dakle, uzmimo bilo koji ugao x, znamo da se vrednost sinusa čita na y osi, vrednost kosinusa na x osi, a kako je u pitanju trigonometrijski krug, njegov poluprečnik je 1. Prosto iz Pitagorine teoreme, sinus na kvadrat x plus kosinus na kvadrat x jednako je 1 na kvadrat, odnosno 1. Dakle, ovo je osnovni trigonometrijski identitet. Takođe, na osnovu definicije trigonometrijskih funkcija, trebalo bi da nam je poznato da je tangens x zapravo odnos sinusa i kosinusa ugla x. I slično, kotangens ugla x je odnos kosinusa i sinusa ovog ugla. Naravno, pretpostavljamo da niti jedan od imenioca nije jednak nuli. Iz same definicije neposredno sledi i da je tangens ugla x puta kotangens ugla x jednak 1. Odnosno, tangens i kotangens su naravno recipročne funkcije ili uzimaju recipročne vrednosti, možda bi tako bilo zgodnije. Izvešćemo još dve formule koje će nam biti itekako od koristi kako u drugom razredu, tako i u nastavku školovanja. Ukoliko pođemo od osnovne identičnosti, dakle sinus na kvadrat x plus kosinus na kvadrat x jednako 1, i ukoliko ovu jednakost podelimo sa kosinus na kvadrat x, uz ogradu naravno da kosinus x ne sme biti nula, tada sa leve strane dobijamo sinus na kvadrat x kroz kosinus na kvadrat x plus 1, da je jednako 1 kroz kosinus na kvadrat x. Sinus na kvadrat x kroz kosinus na kvadrat x je ništa drugo do tangens na kvadrat x. Dakle, tangens na kvadrat x plus 1 je 1 kroz kosinus na kvadrat x. Ako stepenujemo levu i desnu stranu, sa minus 1 dobijamo da je kosinus na kvadrat x jednako 1 kroz 1 plus tangens na kvadrat x. Nećemo odavde izražavati kosinus x, apsolutno za tim nema potrebe, već ćemo ovaj identitet pamtiti u ovom obliku. Ukoliko ne možemo da zapamtimo, pokazao sam kako se vrlo lako ovo može i izvesti. S druge strane, ako sada ovaj kosinus na kvadrat x vratimo u osnovni identitet, dobijamo da je sinus na kvadrat x jednako 1 minus kosinus na kvadrat x, dakle 1 minus 1 kroz 1 plus tangens na kvadrat x. Kada svedemo na zajednički imenilac i odradimo račun, dobit ćemo da je sinus na kvadrat x zapravo tangens na kvadrat x kroz 1 plus tangens na kvadrat x. Dakle, vrlo je bitno da upamtimo kako se sinus, odnosno kosinus, mogu izraziti preko tangensa. Obrisat ću sad ovaj deo table i ove dve formule zajedno napisati ovde, preneti ispod ove prve četiri. U nastavku časa pokazat ću kako se valja koristiti ovim osnovnim trigonometrijskim identitetima.
Tako ćemo u prvom zadatku odrediti sve ostale vrednosti trigonometrijskih funkcija ukoliko nam je poznato da je sinus alfa jednako minus jedna trećina i da se ugao alfa nalazi između pi i 3pi pola. Vrlo je važno da uvek u ovakvim zadacima znamo u kom kvadrantu je zadati ugao, jer ćemo na osnovu toga određivati predznak vrednosti trigonometrijskih funkcija. Dakle, ako je sinus alfa jednak minus jedna trećina, koristeći osnovnu trigonometrijsku jednakost, sinus na kvadrat alfa plus kosinus na kvadrat alfa jednako 1, dobijamo da je minus jedna trećina na kvadrat plus kosinus na kvadrat alfa jednako 1. Odavde je kosinus na kvadrat alfa jednako 1 minus minus jedna trećina na kvadrat, to je jedna devetina. 1 ceo minus jedna devetina je naravno 8 devetina. A ovo zapravo znači da je kosinus alfa koren iz 8 devetina. Koren iz 8 je 2 korena iz 2. Koren iz 9 je 3. Ostalo je još da iskoristimo naše znanje da ugao alfa pripada trećem kvadrantu. Dakle, ugao alfa je ovde negde. U trećem kvadrantu očigledno su i kosinus i sinus negativni. Što znači da ćemo ovde ispred ovih 2 korena iz 2 kroz 3 dodati znak minus. Dakle, u trećem kvadrantu i kosinus i sinus su negativni i to vrlo lako možemo da pročitamo iz trigonometrijskog kruga. Izračunali smo dakle kosinus ugla i sada nije naročito teško odrediti tangens ugla alfa. Tangens ugla alfa je naravno sinus alfa kroz kosinus alfa, odnosno minus jedna trećina kroz minus 2 korena iz 2 kroz 3. Količnik 2 negativna broja je pozitivan broj, dakle možemo skratiti minus minus i možemo skratiti ove trojke u imeniocu. Tada dobijamo da je tangens ugla alfa 1 kroz 2 korena iz 2. I nećemo racionalisati ovakve razlomke, prosto učit ćemo da računamo sa iracionalnim imeniocem, to nije ništa specijalno teško. Ukoliko znamo vrednost tangensa, tada je kotangens ugla zapravo recipročna vrednost tangensa, recipročna vrednost je u ovom slučaju 2 korena iz 2. I ovim je naš zadatak završen. Preći ćemo odmah i na primjer broj 2. Ukoliko je kosinus ugla, neka to bude ugao beta, jednak 5 trinestina, i ukoliko je ugao beta u četvrtom kvadrantu, a to znači od 3pi pola do 2pi, 3pi pola do 2pi, izračunat ćemo vrednosti ostalih trigonometrijskih funkcija. Da odmah označimo, dakle, ugao beta je u četvrtom kvadrantu. Odmah možemo da zaključimo da je tada vrednost kosinusa pozitivna, vrednost sinusa negativna. Dakle, pisat ćemo sinus na kvadrat beta plus kosinus na kvadrat beta jednako je 1. Odakle sledi da je sinus na kvadrat beta jednako 1 minus 5 trinestina na kvadrat. A ovo je 1 minus 25 kroz 169. Dakle, sinus na kvadrat ugla beta, kada svedemo na zajednički imenilac, dobit ćemo 169 minus 25 kroz 169, odnosno 144 kroz 169.
Odavde direktno sledi da je sinus ugla beta, samo da se podsjetimo, dakle iz činjenice da je beta u drugom kvadrantu, znamo da je vrednost sinusa negativna, pa ćemo odmah pisati minus kvadratni koren iz 144 kroz 169 je 12 trinestina. Dakle, sinus ugla beta je minus 12 trinestina. I sada na osnovu toga što znamo koliko je sinus beta, koliko je kosinus beta, možemo izračunati tangens beta. Pišemo, dakle, minus 12 trinestina kroz 5 trinestina. Skratit ćemo 13 i 13. I dobijamo da je tangens ugla beta minus 12 petina. A kako znamo da su tangens i kotangens recipročni brojevi, odavde direktno sledi da je kotangens ugla beta zapravo minus 5 dvanestina. Brišemo tablu i nastavljamo sa primjerima. U primjeru broj 3 poznato je da je tangens ugla gama jednak jedna polovina i minus jedna polovina, pardon, i poznato je da je ugao gama u drugom kvadrantu, odnosno od pi pola do pi. Odmah ćemo obeležiti, dakle, ugao gama je u drugom kvadrantu, a to onda znači da je vrednost sinusa pozitivna, vrednost kosinusa negativna. Kad god nam je dat tangens ugla, koristit ćemo ove poslednje dve zapisane formule i to koristit ćemo najpre onu koja je jednostavnija za račun, a to je upravo kosinus na kvadrat x jednako 1 kroz 1 plus tangens na kvadrat x. I pišemo da je kosinus na kvadrat x jednako, ja ću odmah zameniti vrednosti, dakle 1 kroz 1 plus minus 1 polovina na kvadrat. A ovo je 1 kroz 1 plus 1 četvrtina. Da bi se oslobodili ovog dvojnog razlomka u imeniocu, možemo razlomak proširiti sa 4. Dakle, i brojilac i imenilac da proširimo sa 4, dobit ćemo tada 4 kroz 4 plus 1, odnosno 4 petine. Kako se ugao gama, a ne ugao x, ugao gama, nalazi u drugom kvadrantu, znamo da je vrednost kosinusa negativna, pa ćemo pisati najpre minus, kvadratni koren iz 4 je 2, kvadratni koren iz 5 je koren iz 5. Dakle, kosinus gama je minus 2 kroz koren iz 5. Sada možemo iz osnovne identičnosti izračunati i vrednost sinusa, dakle sinus na kvadrat gama je 1 minus kosinus na kvadrat gama i koristit ćemo upravo ovaj rezultat, znamo da je kosinus na kvadrat gama 4 petine, dobijemo dakle 1 minus 4 petine, što je 1 petina. Sinus na kvadrat gama je 1 petina, odakle sledi da je sinus gama samo 1 kroz koren iz 5, jer sinus je pozitivan za sve uglove u drugom kvadrantu. Ako znamo sinus i kosinus, nije teško izračunati kotangens, tangens nam je već poznat, ali kotangens prosto možemo izračunati i iz toga što znamo da je tangens minus jedna polovina. Recipročna vrednost od minus jedne polovine je minus 2. Dakle, kotangens ugla gama je minus 2. U četvrtom primjeru pokazat ćemo kako se mogu računati ostale funkcije ukoliko nam je poznat kotangens nekog ugla fi. I neka kotangens ugla fi bude koren iz 3 sa 2. Ugao fi je ugao, recimo, u prvom kvadrantu, dakle, od 0 do pi pola. Namjerno sam izabrao vrednost koren iz 3 sa 2, baš zbog toga što je ova vrednost karakteristična, ali
ta vrednost nije karakteristična za funkciju kotangens, ona je karakteristična za funkcije sinus i kosinus. Dakle, nemojte da na osnovu ovoga pomislite da je reč o nekom karakterističnom uglu od 30, 60 ili 45 stepeni, ili ako hoćete u radijanima pi šestina, pi trećina ili pi četvrtina. Primenit ćemo naše formule, ne bili odredili vrednosti svih ostalih funkcija. Dakle, ukoliko nam je poznat kotangens, tada je najjednostavnije da najpre izračunamo tangens ugla fi. A tangens ugla fi je recipročna vrednost vrednosti kotangensa. Dakle, 2 kroz koren iz 3. Ako znamo tangens ugla, tada možemo izračunati i kosinus na kvadrat ugla. Nisam obeležio, ugao fi je u prvom kvadrantu, a to znači da su vrednosti i sinusa i kosinusa pozitivne. Dakle, pisat ćemo da je kosinus na kvadrat fi jednak 1 kroz 1 plus tangens na kvadrat fi. Tangens na kvadrat fi je 4 trećine. I proširit ćemo odmah razlomak sa 3. Dobijamo da je kosinus na kvadrat fi 3 kroz 3 plus 4, odnosno 3 sedmine. Kako znamo da je kosinus pozitivan, zaključujemo da je kosinus fi jednak koren iz 3 kroz koren iz 7. I prosto ćemo vrednost kosinusa ostaviti baš u ovom obliku. Primenjujemo sada osnovnu trigonometrijsku jednakost, dakle sinus na kvadrat fi je 1 minus kosinus na kvadrat fi, odnosno 1 minus 3 sedmine, što je naravno 4 sedmine, pa kako je ugao u prvom kvadrantu, to je i sinus ugla pozitivan, pa ćemo pisati da je sinus fi zapravo 2 kroz koren iz 7. I ovo su najjednostavniji zadaci ovog tipa i bilo bi poželjno da možete da izrazite sve ostale trigonometrijske funkcije ukoliko vam je data jedna i ukoliko naravno znate u kom kvadrantu se nalazi ugao. Uradit ćemo još dva, možda malo zahtevnija primjera u nastavku časa. Brišemo tablu najprije. Neka je u petom zadatku poznato da je sinus x recimo minus 2 petine i poznato je da x pripada od pi polovina do 3 pi polovina. Dakle, poznato je da je x ili u drugom ili u trećem kvadrantu od pi polovina do 3 pi polovina. Međutim, kako znamo da je vrednost sinusa negativna, a vrednost sinusa je negativna ili u trećem ili u četvrtom kvadrantu, odavde sledi da je naš ugao x zapravo u trećem kvadrantu. I odredit ćemo ostale trigonometrijske funkcije. Dakle, nekada može biti dat uslov da x pripada intervalu čija je dužina veća od pi pola. Dakle, ne moramo se uvek ograničavati na jedan od kvadranta za dati ugao x. Uvek treba razmisliti kada je dat malo duži interval u kom kvadrantu će znak funkcije biti odgovarajući. Na osnovu ovoga smo utvrdili da je ugao x sada u trećem kvadrantu. I izračunat ćemo najpre kosinus ugla. Poznato je da je kosinus na kvadrat x jednako 1 minus sinus na kvadrat x, odnosno 1 minus, i odmah ću kvadrirati, minus 2 petine pa na kvadrat, to je 4 kroz 25. Dakle, kosinus na kvadrat x je 21 kroz 25. Kako je ugao u trećem kvadrantu, to i vrednost kosinusa mora biti negativna. Pa ćemo zapisati da je kosinus x minus koren iz 21 kroz 5. Kada su nam poznate vrednosti za sinus i za kosinus, nije teško odrediti vrednosti za tangens i kotangens ugla. Kako znamo da se ugao nalazi u trećem kvadrantu, tangens je u trećem kvadrantu pozitivan, jer
za bilo koji ugao, ako povučemo pravu koja prolazi kroz koordinatni početak, jasno je da će seći ovu zelenu tangentu u pozitivnim vrednostima. Dakle, tangens ugla x mora biti pozitivan broj i dobit ćemo ga tako što podelimo minus 2 petine i minus koren iz 21 kroz 5. Naravno, skratit ćemo ove petice, skratit ćemo minus i minus, pa dobijemo da je tangens ugla x 2 kroz koren iz 21, što odmah znači da je kotangens ugla x recipročna vrednost, dakle koren iz 21 kroz 2. Uradili smo i ovaj zadatak i možemo da pređemo na posljednji šesti zadatak za danas. Neka je, recimo, tangens ugla y jednak minus 7 petina i neka je poznato da je ugao y između pi i 2pi. Treba odrediti vrednosti ostalih trigonometrijskih funkcija. Ako nam je poznato da je ugao y između 0, između pi i 2pi, to znači da je on ili u trećem ili u četvrtom kvadrantu. A kako znamo da je tangens ovog ugla negativan, to nam ostaje onda jedino kao mogućnost da je ugao y u četvrtom kvadrantu, jer ako za proizvoljnu tačku iz četvrtog kvadranta povučemo pravu koja prolazi kroz koordinatni početak, jasno je da će zelenu tangentu seći za negativne vrednosti. Dakle, ograničit ćemo se da je ugao y, kao što sam objasnio, u četvrtom kvadrantu, a to onda znači da je vrednost kosinusa pozitivna, vrednost sinusa negativna. Napisat ćemo, pre nego što pređemo na sinus i kosinus, da je kotangens ugla y minus 5 sedmina. To je nešto što je najjednostavnije u ovom zadatku. I prelazimo na izračunavanje kosinus na kvadrat y. Odmah ću primijeniti formulu, dakle 1 kroz 1 plus tangens na kvadrat. Tangens na kvadrat je 49 kroz 25. Pa ako proširimo razlomak sa 25, dobijemo 25 kroz 25 plus 49, odnosno 25 kroz 74. Bilo bi lepo da je u imenicu 64, ali ne može biti, naravno. Odavde sledi da je kosinus ugla y, rekli smo da mora biti pozitivan, ugao y je u četvrtom kvadrantu, dakle kosinus ugla y je 5 kroz koren iz 74. Koliko je sinus y? Pa obratite pažnju na ovaj razlomak ovde. Kako znamo da je sinus na kvadrat y plus kosinus na kvadrat y jednako 1, a ovaj razlomak predstavlja kosinus na kvadrat y, to onda znači da sinus na kvadrat y mora biti 49 kroz 25 plus 49. Zbog čega je to tako? Da bi zbir ova dva razlomka bio jednak 1. Jer, još jednom, sinus na kvadrat y plus kosinus na kvadrat y je jednako 1. A ovo je isto što i 49 kroz 74. Što znači da je sinus y jednako minus ugao y je u četvrtom kvadrantu, sinus je tu negativan, dakle minus 7 kroz koren iz 74. Za domaći zadatak najpre dobro naučite ove osnovne trigonometrijske identičnosti, a zatim uradite i onih par zadataka koji slede u nastavku. Hvala na pažnji, pozdrav!